Ajde. Lepo legnem sinoć i taman da se naspavam. Jurim bube juče i naravno sanjam bube i probudim se u pola noći i tako nisam odspavao lepo i onda kad sam se probudio morao sam spavati još sat vremena. Dobrodošli u novi vlog, znači evo ovaj ću snimati cijeli dan, pa ono imat će više materijala, iću po gradu, bit će svašta. I da, tu je veš od sinoć, suši se, sad sam ja to lepo prostor, znači sad stvarno miriše. Pa to je taj pogled bre, vidite BG odavde. Ako ste zainteresovani da dođete i da vidite ovaj pogled, dopustit ću vam da to uradite za 5 evra po osobi. Idemo na faks, je! Desi pošu, bez ranca, je! Sad možemo da krenemo. I evo gotov faks, gotov predavanje, pravim ovdje neke ozbiljne planove sa Kimijem, brat moj. Poz publici. Pravimo neke velike planove, ićemo do grada sad da prodamo maglu, znači vidjet ćete to u vlogu, ono, otkriću ga pre nego što izađe, ali neću baš mnogo detaljno da ubacim, to ćete morati ja pogledati njegov kanal. Evo me kući. I to je bio Kimi, kao što vidite, znači spremni smo da odemo do grada i da prodajemo maglu ljudima kao što ste čuli. I'm a rapper nigga gangsta, yeah! Evo ljudi, ovako izgleda čovjek koji prodaje maglu. Tu u torbi imamo tegle i evo tu je karton na kome će biti natpisi da se vidi koliko šta košta. Kimi ugovara da dobijemo licencu da možemo da prodajemo, da nas ne bi uhapsili. Naravno, nemamo licencu, možemo nas uhapsiti. Jesus! Magla, viš ovo ispod pisalo krasno, tipa sam ja to potvrdio. Šta je smešno, prodajemo maglu. Ovo nam je prevoz za danas, šalim se, ne, ovo nam je prevoz. Čekaj. Ćao brate, sa najboljim kamerima na Balkanu i šire. Ćao, Marko. Stipevala sa njim. Ko kreči kuću leči. Ko kreči kuću leči. Brate moj. Ajmo žurka! Na Instagramu zapratite Rajčone. Vlogovi skoro svaki dan. Evo ih Kimijevi radnici. Može li momci? Srećan rad! Može li? Bit će li te zime? Ne ide to tako. Šta, ti pre otišao na faks nego da prodaješ maglu? A nama se pije samo limunada, jede čokolada, negde ispred hrama. Sunđer Bob kod Skalone. Jeste čuli te mudre reči, morate da izađete iz komfort zone. Kosa ti je odlična, evo malo da ti je sredim. Pažnja! Hvala na pažnji. Run, Forest, run. Moraš više, jer te bole pluća. Ali slušaj, ti ne radi sve. Ovo je sada zmaj što ćete da vidite. Idemo, besplatni zagrljaj. Veoma snažni zagrljaj. Ojačale su od velikog broja ponavljanja. Eto, još neko se setio da snima nešto pametno. Ovdje će se prodavati magla. On želi da bude šef, ali on nije Kimi's life. I evo, prodaja je počela, ide vrhunski. Ja mislim da vam pravi veliku konkurenciju. Ne, a? Ajmo magla. Kimi, jel to prvi kupac? Ali za malo, moraš da pregovaraš. Čovjek se povlači zbog velike konkurencije, ne može protiv magle. Evo ga blejač. Lazare! Oho, da li je to prvi kupac? Znači ovo nema veze ni sa politikom, majke mi nema veze s politikom, znači kao ja sad prozivam muče što on pravi malo boli me glupo stoji. Zezamo za stvar. Kući, za tebe, za ustavljeno. Molim te uzeti. Da li me? Ti normalno? Pa, ne baš. Ništa, aj s tim teglama u stanicu, ovo stavi kod Mišku. Ima još neko doći u stanicu. Ajde. 10 minuta bili i već je naišla komunalna policija i Kimi je odvela, vidjeli ste, u policijsku stanicu. Sad šta će dalje da bude, ne znam. Ako hoćeš da napraviš nešto od sebe, imat ćeš problema s policijom, zato što država je, brate, njesra, ne znaju da se zajebavaju ljudi,
samo birokratija, samo formalnost. Ali se malo zebamo, bre, šta, nećemo mi stvarno prodajemo maglu, brate, šta će nam licenca za to, mislim. Ipak nije završio u policiji, brate, ali bilo je gusto. Bato, sve što si zaradio i sve što sam stekao, potrošit će neko. To ti je kazna kao velika, idi u ministarstvo opštine i tamo izvadi kao dozvolu za to. Ćemo napravimo dobar kontent! I eto, vidjeli ste šta se desilo. Probali su tu maglu da prodajemo, Kimijeva ideja i eto, zbog toga su ga odveli, ali nije bilo ništa strašno. Uglavnom, detaljno ćete čuti sve u narednom vlogu šta se desilo, znači doći će Kimi ovdje kod mene, ispričat ćemo se. Eto, brate, naišao je taj komunalac i kao, ne može to raditi tamo vamo. A koliko veći problemi postoji u Beogradu, radi se, Slavija, Rooseveltova, svašta se nešto dešava i on je našao problem što je neko došao tu i stavio natpis prodaje maglu, kao nemaš dozvolu za to, pa mislim stvarno. Snimao sam ceo dan i pre toga sam snimao, radim ono što volim, osjećam se ispunjeno i kontam da je sreća, brate, kad radiš nešto ceo dan, dođeš kući mrtav, umoran i dalje si nasmijan zato što si radi ono što si ti baš hteo. To je sve za ovaj video, hvala vam što me gledate, vidimo se sutra. Poz! Odlično, brate, samo no reaction.